Ekspedicija počela. Bojan Torbica, Srđan Olman. Pravac Hrvatska. Evo dakle prva pauza, stali smo nešto pregra... Vidimo dole. Nemam sito, beži bre. Marš, marš. A neću sad i da snijem. Imaš nešto sitno? Hajde izađi napolje. Ej, migavac! Alo, daj napred. Pred vratima. Pišon je opet stao. Inače bismo stigli za jedno 3 sata, ali pošto torbici ima bešikicu kao miš, stajemo svaki sat vremena da ovom piški. Aj, stani mi u baru mi stani. I sad sam mi tako ušao u auto. Evo, lepo, stigli smo smeštaj u Daruvar. Ajde da vidite kako se Srđan Olman sprema za svoj nastup. Ustaj vojsko, zora je! Pa jebem ti sunce! E, preseče mi! Biće zajedno! Čica, jebem ti tonalitet! Naš domaći na nas udaro, sjajan domaći, vodio na picu. Mislim na picu da se jede, nisam mislio, bože moj sad. Drugi dan u Hrvatskoj, odnosno jutro. Prejamo se za put, evo ga, mali se oblači, mora kofeji neki da popija, mogu bi ja, pošto baš ne izgledam dobro. To što smo u istoj garderobi, ne znači da je isti dan, nego nam je to uniforma za putovanje. Kažu da napolju opasno pada sneg, zato krećemo 3 sata ranije. Još nismo bili napolju da vidimo, evo, kroz prozor, koji ne vidimo od snega, bih rekao da ima snega. Fizikultura? Ajde, brže to nosim. Jesam ti rekao da spustiš... Rekao sam ti... Alo, nemoj tim tonom. Rekao sam da spustiš kofere pre nego što ja siđem da me čeka kafa i limunada. E. Ajde. Pali auto i se greje. Evo mi smo dalje. Za Karlovac. Jutro zoročkimo bademe. Malo ima neki koji su... Kako se kažeš da? A buđevi, plesevi. Ustajali, ustajali. Avaški! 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 Yeah. Avaški! Ljuka, kuludilo! Ti čuo, samo skrova. Ne. Evo, sinoć Daruvar, večeras Karlovac, daleko je ostala Subotica. Itekako, kilometrima i kilometrima iza mene, da. A u Karlovcu, sneg, gledaj ga. Ovoliko snega video nisam. A, ćao. A neće se snimiti, a dobro, nema veze, ajde. Seksi mačka. Evo jedna zimska idila, Tomica nas je upravo dovezu do kluba, javi se samo ljudima. Vidjet ćete i kastel, evo sada te prvi put upoznaju. Pogledajte kako to izgleda. Divno, pada sneg. Čini mi se da se ovdje ljudi plaše snega, ali svi kao nešto, ne znamo ćemo doći, pada sneg. Jedino mi uživamo. A i torbica je tu, da. Hvala lijepo, prvišno je najzim, sve nas. Torbica je dogovorio turneju u Hrvatskoj. Jel jeste? Ide sa mnom i grebe se za nastup. O, najbolji burek na svijetu koji sam ikad jeo. Ovo čuje, nalazimo se pored jedne od 4 reke u Karlovcu. Ali snega! Ali snega, šta ima vidio? Da, da. Da, ovako snega, vidio nisam. A ima i beskućnika. Stari, imamo kaj za jesti? E, marš. Marš. Strki,
A? Ona našla auto. Njegov krov jest. Kako se ovadi napolje? Ne znam, helikopterom. Joj, ne mu sam Vučić da dođe. A, čuj stari, ovdje levo. A, idemo za Zagreb, do arene sa... Evo, dečki se... Dečki se grudvaljaju. Posle tri dana alkohola i ko zna koliko kila cigareta. Kila? Evo ga, dva smutija. Malo smo ga smutili. On ja, ovo ti je takozvani recovery. A kako zove to je? Hey, you. Hey, trebujemo dole. Moj drug Lego. Svega? Smo live. Evo. Ja live više. Stigli se, drži samo malo, drži samo malo. Pa ćao. Pravi se, deste ljudi. On samo zbog snimka se kao gurli, inače ne. Sad je gotovo. Što radiš to? Jedem muffin. Pa je dobar, jebote. Jako je dobar. A mrviš, čoveče. Lepo to jedem. Tamo čistio, da. Dakle, pošto se već dve noći ludo provodimo, večeras smo odlučili u Sisku da iskuliramo. Nakon nastupa, torbice, jedno pivo, Neću ne pitati. Ajde, popitiš Osta jedno, mi. Dobro, to znam. Jedno, ali stvarno neću pretrivati. Tako je, večeras samo opušteno. Stigli u Sisak. Jer Sisak tamo gdje je bio, jer se mome srcu učinilo. Evo nas, deki u tvom Sisku. A, kao što vidiš park, iza mene, to, vrati, ti znaš koji ja nemam pojma, uglavnom park je. A, torbica, on, ništa? Nemoj mi svirati. A ovdje je glavno šetalište gdje nam se nalazi i kafić, a u kojem ću ja večeras da nastupim, a torbica će da sedi i da gleda i da pije pivo, ali malo pošto sutra ujutru mora da vozi da bismo se vratili, pošto ja popodne imam tezgu, onda uvijek imam tezgu, nemam više vazduha. Bile psne kao i uvijek, evo ću te pogoditi. Bilo bi jako čudno da me ne pogodi. Možete. Kaže ono, oh, I know, but sex shop is there. Hvala lepo, koliko me za večeras. Evo istina. Dakle, vraćamo se iz izlaska i idemo torbice. Torbice, ajmo kući, bre. Ne, ovo. Torbice, ime kuće. Ajmo. E, vuci me za noge. Aj, kući. Ne, za taj, to je boli od futbola. Ajde. Torbice, ajde kući. Ajde, vreme, sutra voziš. Ostavi me, ja ću sutra voziti. Idemo. Otekla obojica od sinoćne reprize. Bilo se pivo skroz na jedan eks. Pušilo se svašta i dobro je to bilo. Samo je falio sa ženom neki seks. Granica, ta tra ta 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 ta. Da ti snim kako daješ, moram da prekinem. E, dakle, ja sam morao da nastavim dalje da vozim, zato što torbice zbog svog prezimena morao da ostane na granici. Uglavnom ide sad samo do Sombora i da se vratim po njega. Ali glupo fore. Diši. Torbica pravi pauzu za pišanje 38. put. Sad ga zove miš. Piško miš, jebote. Znaš, kukac se prehradi pa curka. E tako on, samo joj curka izađe napolje. Vrati se. Meni bubrezi rade. Baš ti radi. Veš radi. Baš radi. Bubrezečić mali. Nismo pa duri, pošte brzo. Svi misle da smo murija, stojima, ali usporavaju.
molim vas, vodite račun o ekologiji. Ovoj flaši je potrebno hiljade i hiljade godina da se razgradi torbice. Mislim da je 10.000 godina. Ćuti. Čekaj, Srki! Ej! A ja?